I danas je sunce nad Srbijom čisto. I danas zaviruju svaku kap Morave, Ibra, Save i Tise, ali i svakog potoka. Miluje obronke Kopaonika, Goča, Zlatibora, Tare, ali i sve brežuljke koji se ponosno uzdižu iznad srpskih ravnica. Vijori se srpska zastava, a pod njenom senkom ponosno diše Srbija. Srbija koja čuva svaku stranicu svoje istorije. Rađala se Srbija više puta, a umirala nije. Ne umire ni sunce kad zađe, već se izbori svakog novog jutra da pobedi mrak. Bejaše Srbija mnogo puta u tami, ali plamen i srca onih koje čini neuništivom ne da da se ugasi. Gde god da krenemo, šta god da dotaknemo, to je ono za što se boriše svi oni čije kapi krvi teku i našim venama. Kud god korak svoj da načiniš, gde god da stopom svojom staneš, mnogo vredi, a cene nema. Planini od gromada, preko sitnice do rase i huma, moja loza vlada. Ja znam ko sam
i po mržnji besomučnoj koji me zlopakosnih gona od bajkada, znam po tome koliko sam ugru, pred očima crn, i koliki trn u sagu Bizanti moja moć zabada. Ja znam ko sam i po prijatelja svojih gospodstvu, i po blagorodnosti njihova lika, i slavim koplje štita. Sa svecima i kraljima ja sam u srodstvu, o mom poreklu iz knjiga starostavnih, i vladar na dalekom dvoru, i letopisac u manastiru čita. Znaš li, sin, zašto moraš čuvati sebi? Mnogo je strela otrovnih išlo ka nama. Želao si da ih zaustaviš, pa da više nijedne ne završi u srpskom srcu. Borio si se protiv onih koji su ih bacali na nas, a i borio si se i da među nama, Srbima, ne bude više otrovnih pogleda, već da bude pravda i da bude zakon. Učili su nas, care, da budemo pravi, da ne otimamo tuđe, da budemo odlučni i smjeli u svojim namjerama. Učili su nas da su Srbi od bajka da branili svoje. Nećemo zaboraviti. Đorđe Petrović Karađorđe, rođen sam u srcu Šumadije, koju zajedno sa ostalim srpskim krajevima brani pod neprijatelja. Mnogi pre mene nisu ćutali, niti skrštenih ruku čekali, da im otimaju sve ono što očevi njihovi i dedovi braniše. Pa nisam ni ja, na zlo se mora odgovoriti. Posekoše Turci glave najboljih srpskih knezova. Tu gde padoše glave, osta položeno seme za buduće naraštaje. Ja sam strog, ali dosledan i pravedan. Prema izdajicama sam nemilosrdan. Narod mi verovaše, a ja, koji sam iznikao iz prostog seljačkog naroda,
okupih oko sebe svoje čobane i samo trešnjevim topovima potresok temelje svemoćnog osmanijskog carstva. Jer srpstvo se mora čuvati. Čuvajte ga. Čitanje i pisanje od rođaka Jevte Savića, s
shvatio sam da će jezik srpski biti svetlo, da će me voditi. Korak po korak, duše, zbog ove noge, malo otežan, ali odlučan. Mnogo je bilo književnog blaga koje je trebalo sačuvati. Učinio sam to što jesam. Na putu sam imao i protivnike, ali se uzdah u štit uma. Prikupih, zabeležih, sačuvah blago našega naroda. To nam niko nikada ne može oduzeti. A ključeve riznice toga blaga vama ostavih na čuvanje. Jezik je hranitelj naroda, dokle god živi jezik, dokle ga ljubimo i počitujemo, njime govorimo i pišemo, pročišćavamo, dokle živi narod. Srbi, čuvajte svoj jezik. Vuk je hteo gde god krene da se ljudi opisne, slobodu da se bore za jezik i izvore. Ostaše nam posle Vuka lepa slova i jazbuka, sad ih piše svaka ruka s radošću i bez muka. Vuk je bio dobre volje, Vuk je bio prepun sreće, kad pobedi ono bolje, prepun znanje. Iako nema baš mnogo godina, uvek želim da pomognem.
Pa se nadam i želim da nikada više ne bude rađen. Nesebično im nudi podršku pomoć onima i nego. To mi čini srećnim. Dajem obećanje da me taj osjećaj nikada neće napustiti. Mama, da su maši. Thank you.
junaka svojih. I nikada se ne predaj, drugom ne daj što je tvoje, uvek u budućnost gledaj. Srbija je moja zemlja, a tako će i ostati.